Może? W czym, okej? Może. Evo, Jelisaveta, jesi imala prilike da pogledaš film ili da čuješ od svojih kolega utiske sa snimanja? Nisam, nažalost, imala priliku, ali očekujem fenomenalnu film u ovoj produkciji sa ovim glumcima. Inače, jesi li ljubitelj Tominih pesama? Da li... Ja mislim da ne poznam osobu koja nije ljubitelj njegovih pesama i ko se nije, bar, ko nije bar jednu čašu razbio za ovim pesama. Tako da, apsolutni sam veliki, najveći fan toga. Da si imala prilike da dobiješ neku ulogu iz ovog filma, neke folk pevačice, odnosno pevačice narodne pesme, koja bi to bila, da bi to bila Silvana, Lepa Lukić ili već neko sasvim treći. Pa ne znam, nekako uvijek to prepuštam rediteljima, oni to mnogo bolje znaju koja u koga bi legla, a večeras ću stvarno definitivno uživati da gledam Tamaru Dragičević u ulozi Silvane i Ljubi. Ali bi ti glumila Silvana? Da bih ja glumila Silvana, pa mislim da je Tamara genijalna, to mi je jedno čekam. Reci mi, po kom principu ti biraš uloge? I šta treba da... Da li imaš neke... Kako ti kažem, ono, svoje neka pravila, šta igraš, šta ne igraš, da li si ti to onako u glavi sebi, ono... Pa opet ovo, što sam rekla malo pre, kod uvek prepuštam rediteljima, kasnim direktorima, jer oni imaju mnogo bolje oko za to. Glumac bi rekao da bi igrao sve. Nešto glumac ne bi možda da se prilagodi svakoj ulozi, to je izazov. Tako da, do sada, naravno, imala sam i prilike kad sam i vraćala neke uloge i kad sam žalila što nešto nisam dobila, ali to je potpuno normalno i sastavno i realno še igra. Da li me nešto ne bi prihvatilo? Pa mislim da ne, da ne postoji nešto za sada. Mislim, ako me glumački inspiriše i ako je tek proba i ako je tek dobro, nema razloga da šta je. Od kojih starijih kolega si dobijala onako najiskrenije savete prilikom početka tvoje karijere? Pa nekako uvek smo se uvek oslonjali na Dragana Petrovića Beleta, našeg mentora. On je bio oslonac i on se nekako izgradio i napravio glumcima kako su je danas. Tako da mi neko i dan danas njegov sud onako najznačajniji ostao još od fakulteta, pa je to i danas. Naravno, posto su ti roditelji, prijatelji, svi, ali... Kako si mišljenja to što se sve više pevačica uključuje u svet glume i postaju glumice na neki način? Pa, mislim da gluma, ne postoji glumometar, što kažem. I mislim da, pored toga što su neko pevač ili bilo koje glumalo sam stvari, to ne znači da je talentom za glumu. Naravno da vas fakultet uči da ne budete amater i da svoje emocije uvek možete da ponovite, to je razlika osnovna, ali toliko hollywoodskih glumaca imaju koji nisu nikada završili glumu, pa su hollywoodski glumci. Tako da, publika će pokazati, a i ti njihovi projekti, njihovo trajanje glumačko će pokazati njihovo kvalitet. Da li ti je žao što Miloš večeras nije ovde sa tobom? Meni uvek žao. Da ne znam večeras, samo skoro se sastajem. Eto. Hvala vam, braćo.